kakva utakmica, šok u prvom minutu, gol za TSC, međutim na kraju, evo, 2-3 za Partizan. Pa znali smo da nas očekuje teška utakmica. TSC igra izvanredno i stvarno mnogo igraju ofanzivno, igraju uvek na gol više. Mislim da smo pružili jednu dobru utakmicu, da smo pružili navijačima, mislim da bio ispunjen stadion, da smo im pružili zanimljivu utakmicu. I ništa, pohvalio bih svoju ekipu. Ovo nam je bilo najteža utakmica od ove predstojeće tri. Tako se nadam da ćemo nastaviti u istom ritmu i da ćemo dobiti preostale dve i da ćemo staviti tačku na ovu polusezonu. Gol u prvom minutu je šokirao i tempo Partizana je bio malo slabiji u odnosu na TSC, rekao si i sam da su krenuli mnogo ofenzivnije, međutim u drugom poluvremenu se poprilično budite. Pa slažem se jednostavno malo, mi smo već dosta utakmica odigrali i već polako nas je možda na neki način i stigao umor, ne tražimo opravdanje. TSC je možda bolje ušao u meč, umisan je tim ranim pogotkom. Uspeli smo da se vratimo u meč. Posle toga smo primili i dali smo drugi gol, onda opet šok primili, na kraju smo slavili. Nemam šta da kažem, veoma zanimljiva utakmica i samo se nadam da ćemo ovako da nastavimo, da ćemo upisujemo bodove. Tvoj je Evro gol, je li to jedan možda od najomiljenijih sada, s obzirom da je ova pobjeda bila izuzetno važna za Partizan? Definitivno, u poslednje vreme da. Hvala. Siniša, gol u važnom momentu, na kraju izjednačenje, onda na kraju i Slobodan Urošević, međutim kad sve svedemo, teška utakmica, važna pobjeda za Partizan i naravno važan gol i za tebe lično. Jeste, prije svega želim da čestitam svim momcima stvarno na lavovskoj borbi danas na igri. Znali smo prije utakmice šta će nas čekati, da je TSC jedna dobra ekipa, da 13-14 utakmica nisu izgubili, ali eto sreća, na našu sreću uspjeli smo uzeti 3 boda. Kao što si rekla, dao sam taj drugi gol za nas. Oni su izjednačili, poslije čak i dao izvanredan gol, tako da mnogo smo svi srećni. Opet kažem, veoma važna pobjeda za nas, idemo dalje. Budući da nisi starter, koliko tebi je važan ovaj gol, pogotovo odlučujućem momentu, odnosno momentima za crno-bele? Jeste, pa važan je mnogo, mislim, opet kažem, najvažnije je zbog ekipe, zbog 3 boda što smo uzeli, naravno, zbog mene samog i zbog samopouzdanja, zbog svega. Gol sam i posvetio supruzi, ona mi već govori, ne znam, nijakoj utakmicu kad daš gol, prostavi za mene, evo, tako da je napokon ovaj gol za nju, tako da srećan sam zaista, idemo dalje. Još dve utakmice do kraja, umor je naravno primetan. Jeste, vjerovatno je ovakva igra i bila, zato što smo mnogo umorni, mnogo utakmica je bilo i psihički i fizički smo umorni, ali eto, još dve utakmice, mi smo ovaj veliki klub, igramo za Partizan, mi smo Partizan, tako da nema udustajanja do kraja, moramo da uzmemo svih 6 bodova do kraja i to je to. Hvala ti puno. Hvala tebi.